I Grčka je definitivno otvorila granice za državljane Srbije. Do omiljenih destinacija može se kolima preko Bugarske, a možete i aviona. Za prelazak granice potrebna je potvrda o vakcinaciji ili negativan PCR test. Svaki putnik mora da popuni formular o lokaciji i smeštaju. Ali izgleda da još uvek nije vreme baš za put. U Grčkoj i dalje su na snazi rigorozne epidemiološke mere. Šta nas čeka na graničnim prelazima? Koja pravila važe za turiste koji dođu tamo? Pitamo Vasiliosa Provelegiosa. On je predsednik građanske stranke Srba i Grka i udruženja Grci Srbije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. Jesmo li juče pohrlili ka Grčkoj? Kakva je situacija bila na graničnim prelazima? Ne, nismo. Juče nisu bile gužve na graničnim prelazima, što je očekivano. I prosto je na nama da shvatimo, odnosno na nama je prvo da uputimo apel našim građanima da shvate da je ovo jedan testni period otvaranja grčkih granica. A što to znači u praksi? To u praksi znači onako kako će da vide kako ćemo se ponašati, ne samo mi kao turisti, nego sve turističke zemlje, onog trenutka kako će se ponašati ljudi na granicama, koji će to pritisak biti, kako će se u datim kriznim situacijama ponašati, koliko će im trebati vremena da propuste određeni broj ljudi. Znači, da grčke službe dobiju neki uvid u to pod kolikim će pritiskom biti kada se granice otvore u potpunosti bez ikakvih mera. Evo da pokažem ja našim gledalcima, ne znam sad na koju kameru, ovu. Evo sad ću. Dakle, ovo je Blic i sad tu imate, vidjet ćete verovatno i snimak u našem programu, ali ovo je jedna od tih fotografija prvih Srba koji su ušli u Grčku uz vakcinu ili PCR test, traže još i brzi test. Dakle, je li tačno to što pišu pojedini mediji da svako ko je juče ušao u Grčku, bez obzira na potvrdu o vakcini, je bio testiran? Jeste, ali to je situacija gde oni testiraju brzinu. U principu, brzi antigenski test će se raditi nasumično za koga oni procene da misle u tom datom trenutku da treba. Međutim, sada su radili svakom čisto da bi proverili koliko je njima prolazno vreme. Znam, ali to znači da svako, ako se poštuju te mere, da svako kome su radili taj test je morao da ide odnosno ako je brzi test, onda mu ga daju na licu mesta ili su radili onaj test gde se čeka par sati da stignu rezultat? Ne, to je bio brzi test koji se davao na licu mesta. Na licu mesta, da, ali obzirom da su u datom trenutku, odnosno juče, da su prelazili ljudi koji su uglavnom imali vakcinu, test je u... Nisam u stvari čuo ni za koga da je bio pozitivan. Svi testovi su bili negativni, dati su im odmah i ljudi su nastavili svoje putovanje. Dobro, i stigli su u Grčku i tamo ih je zateklo šta? Hvala Bogu da nije bilo puno turista. Zateklo ih je ono u okruženju u kojem grčki građani žive. Tamo su i dalje na snazi restriktivne mere, tamo i dalje ne možete da se krećete iz mesta u mesto. Ispričat ću vam jednu anegdotu koja je ispala polusmešno u ovim datim situacijama. Mi imamo prijateljicu koja drži apartmane na Halkidikiju. Ona se nalazi u Solunu. Ona iz Soluna ne može da ode do svojih apartmana u Halkidikiju i sada je molila nekog da dođe turistički, dobit će apartmane, samo da je provere da otvore vrata da provetri. Tako da situacija nije baš sjajna dole, ali... A kako se turisti kreću? Kako se kreću oni koji ne znaju ništa o tim epidemiološkim merama? Evo, dođu recimo u neki hotel ili apartman koji je otvoren i... Kažem, nema mnogo turista. Oni moraju da poštuju, oni koji odu dole, tih nekolicina koji odu dole, moraju da poštuju mere koje su na snazi. Znači, za svaki izlazak iz hotela ili iz apartmana moraju da pošalju poruku policiji da idu u nabavku, u trgovinu. Znači, i stranci, jel da? Apsolutno svi. Znači, nema nikakvih popuštanja mera. Još jednom napominjem, ovo je probni period otvaranja granica. Znači, ovo je da bi Grci testirali svoje službe kako će biti kada bude bila velika navala, kako će se ponašati, da li će biti potrebno pojačanje ili otvaranje novih prelaza. Čekaj, i na snazi i dalje onaj policijski čas? Za policijski čas nisam siguran, mislim da nije na snazi, ali generalno kada je na snazi zabrana da vi možete više od 2 km od svog mesta da se udaljite, to je neka vrsta policijskog časa. Možda je pregruba reč, ali postoje evidentne zabrane. Pa dobro, ali jeste jedna vrsta lockdowna. Jeste, jeste, na snazi. Tako je, da razjasnimo šta je to što možete. Odete, iznajmite apartman. Jel možete da odete bez da ste poslali poruku u prodavnicu koja vam je preko puta zgrade?
Pa preko puta zgrade verovatno možete, ali ako hoćete da odete u Lidl, koji je malo udaljeniji, koji je više od 2 km, ne možete. Jeste, ne možete, da. Morate da pošaljete poruku. A da li je ukinut za turiste karantin, s obzirom da svi oni koji su stranci, pa i Grci čak, su morali, ako izađu iz zemlje, po povratku da provedu 8 dana u karantinu? Karantin kao takav jeste ukinut, ali obzirom da su ovakve mere na snazi, karantin je skoro slična stvar. Tako da de facto je ukinut, odnosno de jure je ukinut, de facto postoji. Dobro. Dakle, šta je to, pošto se pričalo o tome da, dakle, ostalo je za decu ispod 10 godina, deca ne rade ni PCR test, ne rade ni brzi antigenski ili rade možda? Ne rade, deci ispod 10 godina ne rade. Dakle, test da ste vakcinisani ili negativan PCR test ne stariji od koliko? 48 sati. Šta je sa onima koji su preležali koronu i koji imaju antitela? Oni koji imaju antitela rade brzi antigenski test. Na granici? Na granici, tako je. I on će pokazati... A da li da ponesu... Pa što da ne, da. Analizu krvi. Obzirom da čini mi se da sam video da u tim analizama gde postoje antitela ima i na engleskom. Ima. Što da ne, sigurno će uvažiti carinici. Verovatno će im uraditi brzi antigenski test. Potvrdit će to što piše u tom, kako se zove, formularu i bez... I šta ako su, ne daj Bože, pozitivni? Šta ako se na tom brzom antigenskom testu ispostavi da je neko pozitivan? Tako je, ako je neko pozitivan na brzom antigenskom testu, tu će postojati neke sanitarne kućice u kojima će se raditi pravi test, jer se zna da brzi antigenski test može nekad da pogreši i može da... kaže za nekog da je pozitivan, a da nije, radit će se PCR test. Ukoliko i PCR test brzi postoji... Sve to na granici. Na granici, da. Ukoliko i PCR test pokaže da je pozitivan, imaće mogućnost karantina, imaće mogućnost odabira bolnice. Pa ne kućnog, postojaće u mestu u kome bi trebalo da budu smešteni. Imaće mogućnost da odu u troškove države. Neki ono hoteli, pošto je bilo prethodnih godina. U trošak grčke države će biti lečeni, nadamo se, izlečeni. A mogu se vrate kući da kažu, predomisli da smo se, idemo nazad? Pa vrlo verovatno će moći. Ne znam sada tehnički kako će se to na granici odvijati, ali vrlo verovatno da će moći. Obzirom da se ako u porodici jednog od 4 nađu, oni će se prevratiti nego što će taj jedan otići u neku grčku bolnicu. A u slučaju da su doputovali avionom? U slučaju da su doputovali avionom, onda će ostati na lečenje. U hotelu nekako. Neće moći da... Ne. Grčka država je organizovala već punktove koji će primati ljude sa pozitivnim rezultatima gde će ih smeštati. Ma ne znam, ali ste u nekom smeštaju u kojem ne želite da budete, mislim. Pa u bolnici, verovatno, da. Da, dobro. Kakva je situacija... Kakva je situacija, recimo, u Grčkoj sa kafićima, restoranima? To sve nije radilo. Da, 20. april je dan, odnosno danas je trebalo da se sve otvori. Mi od jutra pratimo vesti da vidimo da li će ta odluka stupiti na snagu. Do sada, do ovog trenutka nije. Pa obično oko podneva kažu da oni izbacuju svoje... Pa u ovom trenutku je podne, tako da skoro podne. Skoro, za sat vremena. Za sat vremena je podne. Moguće da će se to desiti i da će efektivno stupiti na snagu od nekih kasnih popodnevnih časova. Tako da, eto, nadamo se da će polako početi otvaranje. Ja se nadam da će do Uskrsa sve biti otvoreno, da bi se do 15. odnosno 14. maja, kada smo najavljivali apsolutno otvaranje, otvorilo sve i funkcionisalo normalno za priliv turista. Treba samo reći da je na tim prelazima sa Bugarskom, dakle na Makedoniju se ne ide još uvek, ali na tim prelazima sa Bugarskom od 7 do 23 časa su otvoreni granični prelazi da ljudi slučajno ne krenu da stignu tokom noći tamo. I ono što je sada aktualno jeste da gledamo vremensku prognozu za Grčku. I kažemo, pa i nije neko vreme. I nije za odlazak u Grčku. I nije neke, da, nešto hitno. Pa zavisi kako gde, recimo, u Otini je okej. Jeste, jel? Da, Severna Grčka nije. Ali opet bih želeo da apelujem na naše ljude. Testni period i otvaranje granice je za ljude koji imaju potrebe da uđu u Grčku. Znači, za vlasnike nekretnina i apartmana koji to do sad nisu uradili, iako su mogli. Za ljude koji eventualno idu na neko lečenje. Znam da je veliki broj ljudi na čekanju vezano za veštačku oplodnju. Čekaju oni, čekaju i bolnice. To su rokovi koji moraju da se iskoriste. I takvi ljudi stvarno imaju potrebu da odu dole i ovaj testni period je uglavnom i namenjen
tim ljudima koji imaju apsolutnu potrebu da budu u Grčkoj. Nije namenjen turistima. Pored toga što nije lepo vreme, neće se lepo provesti u apartmanu ako bude em padala kiša, em ne budu mogli da izađu iz apartmana. Tako da još malo strpljenja, 14. maja će, ja se nadam, biti sve otvoreno. Tako da ćemo moći normalno da funkcionišemo. Dobro, dakle, nema tu šta preporuka, u svakom slučaju i vaša, a i iz Grčke nam stiže da stvarno sačekamo taj 14. maj, pa da onda vidimo šta će da se dešava, jer tada, kad kažete namera je da se sve otvori, da li postoji neki papir gde piše da će tokom turističke sezone sve funkcionisati normalno, ali da će postojati neke epidemiološke mere koje ćemo morati svi kao turisti da poštujemo. Jel postoji... Ne postoji papir koji piše tako nešto, ali postoji dobra volja vlade da se tako nešto desi. Naravno, epidemija je, naravno da mi ne znamo kako će se to kretati i oni će verovatno u zavisnosti od konkretne trenutne situacije donositi određene mere. Maske su obavezne. Tako je, u ovom trenutku su obavezne maske, kazna je 300 evra. Oni su najavili da će do Uskrsa još pooštriti kazne kako bi motivisali ljude, pošto se očigledno to pokazalo kao najbolja motivacija, jel te, za... Kako u Grčkoj, tako i u Srpskoj. Pa u Srbiji, svuda. I u Srbiji. Da, da, to je svuda. Ali evidentno je da grčka vlada pokušava sve da smanji broj novozaraženih, kojih je danas bilo, juče bilo nekde oko 1700, ima veliki broj umrlih, oko 70 i nešto, ali da se smanji taj broj zaraženih do momenta kada počne prava turistička sezona, jer njima pristiže sigurno nekde oko 20 miliona turista. U najboljim godinama računamo da će ovi godina minimum pol od toga. Tako da biće, jest. Ali šta ako se epidemiološka situacija ne popravi ili ako se pogorša? Šta ćemo onda? Grčka će otvoriti granice svakako, znači to je jedno. Ako se epidemiološka situacija pogorša, verujem da ćemo postupati u skladu sa time kako nam budu nadležni tražili da se ponašamo na konkretnim mestima. Najbitnije su sledeće stvari. Grčka otvara granice, mi smo, kad kažem i mislim na Srbiju, mi smo zahvaljujući našem dobrom vakcinacijnom programu jedna od 5 zemalja koja već može da ulazi u Grčku i prosto ponašat ćemo se u skladu sa datom situacijom. Potrebno je da podignemo ličnu odgovornost na najviši mogući nivo, da se ne igramo sa nekim stvarima sa kojima ne bi trebalo da se igramo. Dobro, jeste, ali pričali smo prošli put kad ste bili i o vakcinaciji i o tempu vakcinacije, ali smo pričali i o tome da su Grci počeli od pre jedno 20 dana, mesec dana, da testiraju veći broj ljudi na dnevnom nivou i da im je u jednom danu se popela cifra sa 1200-300 na 4500. I ta cifra je bila održavana danima. Kakva je situacija za jučerašnji dan? Evo, juče je bilo 1650 novozaraženih. Naravno, padaju brojke. I mislim da je to trend koji će da se nastavi. Ta cifra se podigla i oni su to objašnjavali u svojim medijima, ali kada prenesete vest kod nas bez adekvatnog prevoda, onda to zvuči malo, da kažem, šturije. Bilo je 1500, 1500, 2000, onda se naglo popelo na 5, ali su zato oni povećali broj ljudi koje testiraju. Sada je taj broj opet naglo pao, a taj broj ljudi koje testiraju je, kako se zove, ostao isti. Grčka jako brzo napreduje sa vakcinacijom, već je prešla juče 2,5 miliona, negde oko 60.000 ljudi vakcinišu na dnevnom nivou. Sada su sa onih ostrva sa 1000 stanovnika u kojima smo pričali prošli put prešli da vakcinišu ostrva do 10.000 stanovnika, gde je najveći turistički, kako se zove, pritisak. Napravit će COVID-free zone na tim ostravima i onda dolaze na red turistički radnici u regijama. Pa evo, to je vest koju sam žela da pročitam i time da završimo ovaj razgovor. Cilj operacije Sloboda, kako su je nazvali Grci, jeste da Grčka bude posmatrana kao sigurna za turizam. Ministar turizma Grčke, Haris Teoharis, je objavio planove vlade da u narednom periodu bude vakcinisano 280.000 radnika u turističkom sektoru. Odmah, pošto ugrožene kategorije građana budu vakcinisane, pristupit će se vakcinisanju turističkih radnika uporedo sa planovima za vakcinaciju svih stanovnika ostrva na kojima živi do 10.000 ljudi. Ovo bi trebalo da bude put ka sigurnom turizmu u zemlji ovog leta. I sad imaju objavljene neki raspored vakcinacija i to samo kaže zavisi od distribucije. Dakle, vakcinacija zaposlenih u turizmu zavisi od toga kojom brzinom će biti vakcinisano prethodno sve ugrožene kategorije građana u okviru određenih
oblasti. Naglasio je Teoharis da će biti dostupni i testovi koje turistički radnici mogu samostalno raditi dok čekaju vakcinaciju. On kaže da je cela zemlja sigurna i da želi da svoju zemlju uskoro nazove COVID-free zonom, jer smatra da je to zdrava turistička strategija. I ono što je, recimo, doneto, pričali smo u našem programu, u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, kažu da turistički radnici ili moraju da se vakcinišu, ili na svakih 7 dana donose negativan PCR test koji sami plaćaju, a izgleda da im je jeftinije da se vakcinišu. Apsolutno. To je očigledna mera koja funkcioniše u celom svetu. Da. Hvala vam mnogo na gostovanju i nadam se da će ovo sve, ovaj probni period putovanja proći kako treba i da ćemo onda naučiti kako treba da se ponašamo u inostranstvu. Izgleda ćemo ponovo da putujemo.